Slučaj prisluškivanja predsednika Srbije, bar prema navodima medija, sve više se raspetljava. Svaki dan donosi neke nove informacije. Poslednje kažu da je mnogo onih koji su na spisku za hapšenje. Između ostalih, tu su načelnici i bivši državni sekretari u Ministarstvu unutrašnjih poslova, supružnici državnih funkcionera, par tri direktora javnih preduzeća, biznismeni i bliski nekim visokim funkcionerima Srpske napredne stranke, pa čak i dve osobe iz vrha srpskog fudbala. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli, gledate Fokus. Svima koji danas praznuju, pre svega želim srećno Badnje veče, a večeras imam zadovoljstvo da razgovaram sa direktorom Evroazijskog bezbednostnog foruma i profesorom na Fakultetu za međunarodnu politiku i bezbednost, pukovnikom u penziji, profesorom doktorom Ilijom Kajtezom. Profesore, ili pukovniče, ne znam kako da vas oslovljam, dobroveče i vama i dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Da vas pitam za početak, dakle, ajde, kako vi vidite ove najave, čuli ste sada najavu koju sam rekao, dakle, kako vidite najave tih hapšenja i uopšte me interesuje vaš pogled na slučaj prisluškivanja državnog vrha, odnosno predsednika Srbije? Što se tiče najava, mislim da se tu sada stvara jedna medijska, rekao bih, kampanja, zato što je to uvek medijima jako zgodno i na neki način to je dobar materijal za prisutnost, za tiraž, za podizanje tiraža. Ima tu naravno raznih i različitih spekulacija i mi ćemo u narednim danima ili nedeljama videti koliko su te najave realne, a koliko su proizvod možda nečijih eventualno želja. Ono što je loša vest jeste da je predsednik države prisluškivan. Dakle, to je jedan jako veliki propust službe koja ga obezbeđuje. To nije uopšte dobra vest za bilo koju državu, s jedne strane, a sa druge pak strane govori o tome koliko je predsednik Vučić u fokusu i unutrašnjih protivnika i suparnika, ali i spoljnih, pre svega obaveštajnih službi. Dakle, on je čovek koji je, to se mora priznati, skoncentrisao jednu veliku, rekao bih, odlučujuću moć i bez njega bilo koji ozbiljno pitanje ili problem ne može da se reši i zbog toga je prirodno i normalno da će on biti apsolutno u fokusu tih svih dešavanja, uključujući dakle i ovo što je nelegalno, mimo zakona i, rekao bih, krivično delo. A kakva logistika je, profesore, potrebna da bi se izvela jedna ovakva operacija? Potrebna je jako moćna, sofisticirana logistika s jedne strane i s druge strane ono što je najopasnije i najgore, potrebni su ljudi iz unutrašnjih redova i mi kada govorimo o opasnosti ili koliko je dakle opasno kada mi imamo nekog trojanskog konja, dakle najbolje, najčuvanije tajne su one koje su unutar jednog sistema. Ako neko uđe unutar toga zabranjenog grada, unutar tog sistema, to je jako opasno. Prvo, po život predsednika Srbije. Drugo, po ideje koje on želi da plasira. Dakle, šta je suština politike i diplomatije? Suština politike i diplomatije je da ono što vi često puta manifestujete i govorite, apsolutno ne mora značiti da je to vaš krajnji cilj. Dakle, tu mora postojati neka strategija i moraju postojati neki taktički potez ili koraci kako do te strategije doći. Svako tu strategiju želi da zadrži do kraja nepoznatu neprijateljima, odnosno protivnicima, jer ako vam otkriju strategiju, to vam je kao kada idete u bitku, a protivnik zna vaš raspored, zna nastupanje vaših jedinica, vaše formacije, vi ste na neki način unapred izgubili bitku. Tako da je, dakle, ovde je jako opasno to što
se prisluškuje predsednik i to je zaista potencijalno može biti korak ka nekom državnom udaru. Ne dao Bog određeni problem fizičke bezbednosti predsednika i njegovih saradnika. I ono što je posebno važno, iz tih razgovora, neformalnih razgovora, znalci, profesionalci, obaveštajne službe mogu da sklope, dakle, algoritam predsednikovog načina razmišljanja, dakle, njegov karakter, temperament, šta on voli, šta ne voli, dakle, prosto to je nešto što na neki način je najvažnije obaveštajne službe i onda na taj način kada oni to profilišu, onda oni vide koje su njegove slabe tačke i onda pokušavaju naravno na jedan sofisticiran ili bilo koji drugi način ili robustan način da te njegove slabe tačke iskoriste. A to je uvek protiv države. Jasno. A kada govorimo, spomenuli ste u jednom trenutku, najopasniji su ljudi iz okruženja. O kojem broju ljudi mi govorimo kada je u pitanju jedna ovakva operacija? Znate šta, to... Dakle, da li je dovoljan jedan, dva, tri čoveka? Koliko ljudi je dovoljno? Jedan ne može, to mora biti ipak jedna, rekao bih, grupica ljudi. Grupica ljudi, ne mora to biti jako veliki broj i to nije sigurno veliki broj, ali činjenica da je neko u tom sistemu gde postoji kontraobaveštajna bezbednost, kontraobaveštajna služba, uspeo da direktno dođe do samog centra vlasti je jako opasno. Gde ja vidim problem? Ja vidim problem u tome što ti kadrovi, neki od tih kadrova su nasleđeni iz prethodnih garnitura vlasti. Drugo, pitanje je koliko je vršena jedna profesionalna i stroga selekcija pri ulasku tako, rekao bih, osetljive i najvažnije strukture. Dakle, ono što se nama često puta obija o glavu, to je kada mi upošljavamo kadrove koji su partijski, nepotizam, nekakve zemljačke garniture. Dakle, radi se o tome da mi ovde sada treba da izvučemo jednu veliku pouku, da moramo u tim službama da imamo pre svega moralne, čestite, etične i patriotski nastrojene ljude koji će biti imuni na uticaje u smislu, dakle, uticaje stranih obaveštajnih službi ili kriminalnog nekog miljeja ili nekih igrača koji bi želeli da zauzmu mesto predsednika. Dakle, logično i prirodno je u politici da uvek na prvo mesto kidišu ljudi koji su oko njega ili oni koji su u opoziciji. Dakle, to je, otkad je sveta i veka, uvek je to mesto privlačilo mnoge i često puta se nisu birala sredstva kako doći do tog mesta. Tako da to nije ništa novo. Jasno, da. Recite mi, dakle, pitao sam kakva logistika je potrebna i iz razloga što se spekuliše ko bi mogao da stoji iza jedne ovakve operacije. Dakle, preciznije, ko je nalogodavac? Da li vi ste spomenuli u jednom trenutku i inostrane obaveštene službe? U ovom slučaju, kako vam se čini? Dakle, da li je nalogodavac iz inostranstva ili je u suprotnom, dakle, sve nekako, kako bih to rekao, domaća radinost? Pa meni, da vam kažem, intuitivno govori da je to nalogodavac iz inostranstva zato što u nekom narednom periodu trebaju da se rešavaju jako krupna pitanja jugoistoka Evrope, Zapadnog Balkana, dakle pitanje Kosova i Metohije, Republike Srpske, Šengena, dakle, energetske bezbednosti. To su sve tako jako krupna pitanja za koje su izuzetno zainteresovani. Ipak, meni se čini pre svega neki igrači koji imaju dovoljno kapaciteta ljudskih, tehničko-tehnoloških, finansijskih, novčanih, koji bi želeli da uđu u taj profil, odnosno način razmišljanja i rezonovanja predsednika da bi oni ostvarili svoje
svoje uticaje, odnosno da bi svoje interese ovde plasirali. A da li je samo novac iz inostranstva ili, ili se podrazumeva da, da se takva jedna operacija finansira i novcem iz Srbije? Pa, verujte, to je sve apsolutno povezano. Nije isključeno, naravno, da je tu neki novac iz Srbije, ali i taj novac koji se, veliki novac koji se zaradi u Srbiji, on ne može da se zaradi bez uticaja sa strane, odnosno iz inostranstva. To je apsolutno povezano, kao što je povezana moć, kao što je povezana bezbednost. Tako su povezane finansije, tako su povezani i ljudi. Dakle, ovde je sada prilika da mi napravimo jedan značajan zaokret u radu naših službi, kako BIA, tako i vojnih službi, i da se postaramo da u narednom periodu akcenat stavimo na regrutovanje, školovanje, odabir, selekciju i izbor kadrova. Da, ali ovde, ali profesore, moram da vas prekinem za trenutak. Dakle, ovde vojna obaveštena služba, odnosno BIA, kako sada stvari stoje, nisu sporne. Sporna je policija, sporna je MUP, odnosno ono što je došlo iz MUP-a. Ali interesuje me sledeća stvar. Dakle, šta se tim ljudima nudi? Konkretno, da bismo bili posve precizni, šta bi moglo da se iz inostranstva, na primjer, ponudi tim ljudima koji su na tim pozicijama, ajde, iz MUP-a, a da nije samo novac. Dakle, pod pretpostavkom da neko novca ima dovoljno. Dakle, da li je ovo sada pokušaj uzimanja vlasti na neki drugi način osim na izborima? Preuzimanje vlasti se podrazumeva. To dođe kao neka vrsta nečega što je samo po sebi izvesno. Dakle, ovaj napad je sa idejom ili znate kako, postoje tu različite modaliteti, različite tehnike. Dakle, obaveštajne službe, one ne miruju i one rade 24 sata dnevno. To je njihov opis posla. Dakle, i oni sad pokušavaju. Dakle, postoje radikalni scenarije, manje radikalni i oni scenariji koji se mogu ostvariti. Dakle, sve tu što se postigne, a njima ide u prilog, je dobro došlo. Prema tome, ako može da se Vučić kao jedna nezaobilazna i centralna figura u rešavanju ovih jako krupnih pitanja skloni, jer iza njega stoje zaista 60% najmanje glasačkog tela, to je dobro zato što bi tu došao neko ko ne bi imao takav legitimitet, ne bi imao tako čvrstu, istrajnu i upornu volju i onda bi sa njim bilo mnogo lakše pregovarati u smislu rešavanja ovih gorućih pitanja koja bi u svakom slučaju mnogo više išla u prilog tim centrima koji hoće njega da omekšaju, koji hoće njega da podriju, koji hoće njega, njegovu poziciju da dovedu u pitanje. Dakle, radi se o tome da se tim ljudima koji su ušli u to jedno kolo, rekao bih nečasno kolo, nude naravno i pozicije moći vlasti, preuzimanje vlasti. Dakle, znate kako, u svakoj službi postoje sujete, postoje ljudi, postoje ambicije, postoji neko ko možda nerealno želi neku poziciju ili smatra da je oštećen. Dakle, sve to oni koji se bave time jako dobro znaju svačije vrline i mane i onda se na tim manama gradi pristup i... Dakle, poznat je svačiji profil. Tako je. Ono što jeste činjenica, malo pre sam to spomenuo, da je jedan deo MUP-a kompromitovan. Dakle, u MUP-u je već smenjeno nekoliko načelnika, njihovih zamenika, za koje se sumnja, dakle, da su im značke narodski rečeno prljave i oni najavljaju se da će biti procesuirani. Ono što se najavljuje, kako kažu neki izvori, još desetak hapšenja, dakle još desetak ljudi. I sad, kada je govorio o borbi protiv mafije, predsednik je bio vrlo emotivan. Ako se dobro sećam, koristio je neke reči koje nije do tada koristio, odnosno retko koristi, ali su izražavali njegovu emotivnost u tom trenutku. Ja sam pitao tada goste u emisiji da li im ta činjenica nešto govori, pa vas pitam, dakle, danas ispostavlja se rat protiv mafije, koji je on tada najavljivao, se seli ili se preselio sa ulice u državni aparat. Da li je možda to jedan od razloga što je on na taj način bio sada, ispostavlja se tako emotivan?
Znate kako, najranjiviji deo borbe protiv bilo kakvih anomalija, uključujući i kriminal, jeste ako vi u sopstvenim redovima imate pomoćnike kriminala ili pomoćnike onih koji su naši spoljni neprijatelji. Dakle, najranjiviji deo jeste ako vi u sopstvenim redovima imate ljude koji otkrivaju vaše ideje, akcije, šifre, tajne, način komunikacije, kretanje. Dakle, to je u tom smislu nije apsolutno moguće voditi nikakvu racionalnu, realnu igru koja bi donela uspeh protiv mafije ako vi ne očistite sopstvene redove. I ovde je, nažalost, dakle... A to sam vas pitao, dakle, da li je to, hajde to tako kažem, razočarenje uvidom u te neke stvari o kojima vi pričate, dakle, u sopstveno neko okruženje, baš izazvalo tu emotivnu reakciju? Dakle, ovde očigledno kadriranje, odabir, školovanje u policiji očigledno nisu dobro činjene. Ne može, naravno, generalno da se govori. Dakle, tu ima dosta propusta. Ja sam nekoliko puta govorio da čini mi se da država nije donela pametnu odluku kada je, recimo, ukinula srednju policijsku školu u Sremskoj Kamenici, koja ima jako dugu tradiciju, zato što vi na te 4 godine imate apsolutnu mogućnost prvo da čoveka pratite, da ga filtrirate, da vidite njegove sklonosti, da ga na neki način indoktrinirate u pozitivnom smislu, u smislu patriotizma, u smislu moralnosti, etičnosti i tako dalje. Jer pazite, ljudi koji pripadaju ovim službama, kao što je policija, vojska, službe, nikada oni neće biti toliko finansijski nagrađeni koliko imaju rizik, obavezu odricanja. Međutim, oni to čine iz još nekih drugih razloga, opštih razloga, ljubav prema državi, patriotizam, shvatanje da rade jako korisnu delovanje, odnosno profesiju koju i da na neki način su tu pozvani i da su privilegovani, kao sad recimo lekari kada se bore protiv COVID-19. Tako da nije sve stvar samo finansijske nagrade. Tako da ovde je sada dokaz da mi moramo videti gde su nam te strukture koje nisu dovoljno dobro uvezane, da vidimo i da između ostalog krenemo. Prvo treba krenuti, dakle, od školovanja, odabira, profilacije, prijema, unutrašnje kontrole i na neki način... S tim što ja mislim... Da li je sada, izvinjavam se, pošto smo na kraju emisije, da li je sada poslednje vreme za tako nešto? Znate kako, uvek je to vreme borbe protiv tih, da kažemo, i kriminala i ljudi koji se ne bave, odnosno koji su sa druge strane prava, je uvek. To je jedna večita heraklitovska borba dobra i zla. Ono što ja mislim, recimo, mislim da bi bilo mudro da se ne pravi previše, da kažemo, medijske buke, pogotovo ne država, i da te ljude na jedan relativno miran način skloni sa tih pozicija gde oni mogu da imaju preveliku moć, gde mogu da donose loše rezultate ili da čine nešto protiv sopstvene države, ali da pritom bude se dovoljno mudro da od tih ljudi ne pravimo neprijatelja. Znate šta, jako je opasno kada vi sad čoveka koji je pogrešio, ima svoje slabosti, sve zavisi od toga koliko je ta njegova radnja ili greška velika, ali morate tom čoveku ostaviti mogućnost egzistencije. Dakle, ima jako mnogo poslova u okviru sistema bezbednosti, odbrane, policije. Znači, skloniti ga negde gde on ne može više da deluje. Znači, jako je važno, a dovesti prave, proverene, kvalitetne, profesionalne ljude i onda na taj način on može biti deo nekog sistema, ali on ne može proći do vrha. Znači, sad je problem što je neko uspeo da probije te
rekao bih figurativno, te rešetke zaštitne i da dođe do vrha. To je jako opasno. Tu ćemo završiti i hvala vam što ste bili gost televizije B92. Hvala i vama. Gledali ste Fokus, ostanite dalje uz našu televiziju i još jednom svima koji danas praznuju, srećno Badnje veče.